When there's no one there to catch a fall. 3 foot tall. Like a 3 foot tall. Ćao Tinče, ćao Nale. Ćao. Kako ste? Divno. Odlično, završilo se upravo 4. kolo linije Mosta Zaječar za mlađe pionirke i gost nam je ekipa Vinera iz Bora. Ulepšile ste nam još jedan vikend. Hvala vam na tome, 3:0 rezultat. Pričajte mi, šta mislite o utakmici, kako se osjećate sada? Super je osjećaj, ekipa je bila baš dobra, baš jak protivnik i tako, mi smo bili odlični, kažem, takođe protivnici. Samo smo smatrali da pripazimo kako kad oni prebacuje prste da se mi brže snađemo i Da odbrana bude malo bolja. da ima više snađe. Dobro, nemate puno utakmica iza sebe, imate ih dosta, ali ne da biste bile toliko iskusne, tako da sve je bilo stvarno fenomenalno. Šta biste izdvojile, Tinče, Nale, šta biste vi danas izdvojile što se tiče vas i vašeg učešća na ovoj utakmici? Servis je bio odličan. Jeste. Mnogo servisa povezanih, tako da recite mi nešto o vašim drugaricama novim koje su se priključile u vašu ekipu, u ekipu za mladi pionir. O vašim drugaricama, kako su se one snašle danas? Super su se snašle, to je dobro, sve uklapaju se nama odlično, super smo. Jeste, stvarno ste super ekipa i super ste ekipa kako na utakmicama, tako i na treninzima. Ja vam čestitam još jednom, jako smo ponosni na vas i želimo vam sreću i dalje uspehe u